Danas je vrijeme za novi Minecraft izazov. A šta je u pitanju, Krško? Brzo reci ljudima, brzo, hajde. U pitanju je to da se takmičimo ko će da napravi bolju, lepšu i veću kuću za 10 minuta. Tako je, ljudi moji, dobro ste ga čuli. Međutim, prije samog početka ostavite brzinski jedan like i dole u komentarima nam napišite koji mi to izazove još da snimamo. Ti izazov odaberemo i snimimo u nekom od sljedećih videa, ima specijalan pozdrav lično od nas, jel tako, Krškadine? Halo? Tako je, tako, čak ćemo ga dva puta pozdraviti. Pa eto, to je to. Uglavnom, Krškadine, brate moj, vidiš li ti ovdje, znači šta piše, jel vidiš? Nagrada, da. Nagrada, da. Tako je, bolam. Međutim, halo, znači ovu nagradu dobija da onaj koji pobjedi, od nas dvojici. A kako ćemo znati ko je pobjedio? Pa ja ću odmah da uzmem sebi, pošto ja sam pobjednik. Halo? Ne dire, vrati nazad, da vidim tu sve da je kako treba, ljudi moji. Znači, ove sve dijamante dobija pobjednik, a pobjednika bukvalno vi odlučujete. Uglavnom, Krško, dođi vamo, kao što vidite, ljudi, u kreativu smo, de objasni ljudima šta je ovo ovdje, zašto služi ovaj zid, kakve su ovdje ove, mislim, platformice. Ovdje piše Sone, ovamo piše Krško, jel tako? Tako je, ajde pričaj. Znači, ova ovdje zidina velika služi da ne gledamo sad, ne špioniramo jedne druge dok budemo radili kuće. Tako je, ljudi, ne smijemo špionirati jedan drugog, mislim, ne bi bilo u redu. Faktički, bolje rečeno da ne smijetamo jedan drugom i da ne krademo ideje jedan od drugog. Tako je. U suštini piše Šone, znači to ti vidiš ove ograde ovdje. Vidim. Druga ograda. Dobro. Tu ti smiješ da gradiš. Ako pređeš van ograda, to su minus pojeni. Minus pojeni, znači ne smijemo da idemo van ovog prostora, jel? Ma čuš van prostora, deš više. Dobro, a ovamo isto, jel tako? Znači, bukvalno sve isto, odlično. Da ti mene slučajno nije zezno da nemaš ovdje širi blok, a? Nemam, merio sam, druže, 3 puta, meri jednom sjeci, što se kaže. Dobro, ti si uvijek bio matmarčar jak, a što se tiče vremena, bukvalno ti upališ topercu i krećemo, brate. Znači, ljudi, samo da kažem da iz glavi gradim totalno i ništa pojma nemam. Jel može, Krško, halo? No kako neće, moj svako, hoćeš ti već pobediti ovo. Što ću ja da pobjedim? Ma znaš, ako ja gradim kuću. Pa Buraz, da ti budem iskren, ja nisam ni pripremio, znači ja pojma tek nemam, znači ovo će da bude katastrofalno, bukvalno ćemo se takmičiti ko će napraviti goru, a ne bolju kuću, ali ne veze. Znači, jesi upalio štopercu? Pa nisam, čekam te da odbrojiš. Pa, ajde, može, znači 3... Četvjer, sad, idemo, brate moj. Znači, idemo, lagano da vidimo. Jo, ja nemam pojma koji je blokov. Ma, ovu klog ide, klasičan. Znači, ajde ovako. Pa, ne znam odakle da krenim. Krško, ma, ne znam, ja, ništa me ne pita. Evo, klogove, samo stavi ko osnovu. Ajde, ovako ćemo, znači, pa ćemo tu malo da odvojimo. Pa ide tu novi stubić, odlično. Pa ide i ovdje još jedan novi stubić, superiška. Kako te vidi, brate moj? Evo, postavio sam neku osnovu, advent. Osnovu? Ma nemoj me ništa pita, Buraz. Ja pojma nemam, ja gradim prvo stubove pa ćemo da vidimo na što ću udaliti. Šta ti zgradu praviš, čoveč? Ne znam šta pravim, brate, što ti mene prozivaš, samo mi objasni. Pa što viriš, kolino je jedna, halo? Ma nisam virio, nego imam osjećaj neki da... Vidio, šta je to? Ovo će već gleda brutalno, ljudi moji. Već ni samo nemoj gledati, drugo, što je normalno. Čekaj, ba, Krškadine, brate moj, pa... ljudi moji, koliko nam je vremena prošlo, Krško? Pa minuta jedna. Što bila minuta? Pa kad prije prođe vrijeme? Ja, druže, ti dok pričaš prolazi vrijeme. Znači, gradi, šuti, ne pričaj. Ljudi moji, znači, nemojte me pitati. Ako bude loša kuća, bože moj, mislim, bit će loša sigurno. Okej, ovo sam uradio. Šta sad? Stairs, daj mi možda spruz. Može spruz, stairs. Okej, mislim da će dobro leć. Šta? Jel to opet viriš? Nemoj vamo vir, Krško. Znači, Buraz. Joj, Šone, jesi to sada... Jel moramo i interijer da pravimo, Krško? Pa, interijer ako stignemo, znaš kako. Pa daj Bože da ja stignem i ovo, Krško, najiskreniji. Pa, znam, ništa mi ne govori. Je li kod tebe ista situacija, a? Evo, ne znam. Op, ovaj rad, ljudi, dobro. Šta je bilo, Krško? Nešto mi je blok iz ruke, lajde tu je. Kako bolam blok iz ruke da ti nestane, čeče, nemoj to da se dešava, znači idemo, gradimo brzinom svjetlosti, ljudi moji, a možda i ne gradimo, šta je, brate? Evo ja završio. Šta si bila završio? Ma mislim, završio sam... Uuu, vidi kuće, ba Krško, ti nisi normalna. Pa Buraz, ti ste zagrijavao, ba.
Nisu se zagrejali ljudima. Brate, nemoj se sprdat sa mnom, baš šta to gradiš, čovječe? Šone, džaba su mi ovaj zid. Džaba su mi ovaj zid pravili kad špioniramo. Pa džaba kad špioniramo, znači ja posmatramo sve vrijeme jedan drugog, ali nema veze, ljudi moji, moramo malo i to. Pa ne bi mi bili mi da mi zapravo ne začitujemo. To je 100% tako. Razumiješ ti mene? Šta mi sad treba? Može ovo. Okej, okay. Kako ti ide? Je završio? Oj, brate moj, ti dosta brzo gradiš tu kuću, iskreno. Šta bi ja sad ovdje, ajde ovaj ćemo raditi. Brate moj, da ti budem iskren, ja sam nekada davno ovu kuću ko bag pravio. Čuo nekada davno, pa sad je praviš, Bože. Pa ne, nekada davno, ako me razumiješ. Davno, ona, davno staro prošlo vrijeme u preko sutra. Molim? Ja. Molim? Sutra. Ništa. Slušaj, te ne kontam. Puno pričaš, malo gradiš, to mi se ne sviđa. Moj brate, koliko ti pojma nemaš, pa ne znam, pa stvarno ne znam, čekaj, treba mi ovaj slab, dobro, da to ovdje ljudi moji spojimo, ako me razumijete, znači ovdje ide pun blok, laganini, jesi napravio nešto? Evo, moram ti malo izmitat, brate moj. Počinjem krov da gradim, ništa me ne pita. Krov da gradiš. Stepenice, stairs, evo ga. Dobro, zanimljivo, znači ovdje ovako, u koga? U mene? Šta? A ti si isto krenuo krov da ima? Uuuu, i kod tebe šut. Dobar krov. Šut, kakav je kod tebe, daj da vidim. Još bolje, uuuu. Joj, buraz, nije meni ovdje nešto kako treba. Samo isto tu reći. Da, nije. Kod mene ili kod tebe? Ma kod mene, kod tebe, dobro. Ajde, dobro, znači, hvala. Ovaj rad, dobro. I ovdje ćemo, ajde može, evo ovako ćemo da ostavimo, znači za neki kao prozor tu, ljudi moji, čisto reda radi, da vidimo. Krško, kako ti ide? Evo, pravimo. Uuuu, brate moj, pa stvarno nisi normalan. Otkad ti gradiš tako? A druže, ništa me ne pitaj, trudim se tu nešto lijevo, desno stavljam bokove. Ljudi moji, ljudski braćo, moja ne vezi, evo ovaj rad, idimo. Lagano. Ti normalan? Šta je bola? Otkad za Partizan navijaš, crno-beli krov praviš? Ma šuti budale jedna, šuti, znači ništa mi ne govori. I vidiš, ovu sam zaboravio, dobro je, pa sam vidio. Odlično, da li je tu sve kako treba, ja snadam da jest, ljudi moji, manje i više, to je to. Što se krova tiče, koliko nam je vremena ostalo, brzo, požuri? 6 minuta, brate. Šest minuta? Ja. Dobro, brate moj, nije loše, a? Pa iskreno nije loše, samo moramo da se pazimo. Vidi, ja iskreno što se interijera tiče, daj Bože da uradim. Doors, to je to, mogu ova vrata, taman malo neki kontrast da se udari. Okej, treba mi glass. Imaš ti glass? Pa, nismo kreativ pa da možemo da uzmemo. Pa to, zato ti kažem, ovdje ćemo ljudi da stavljamo pun blok. Evo i tu ćem, možda čak i ovdje prozor da ne stavim. Joj, ne znam ljudi moji, šta vi mislite? Ma stavi ga, neće mi niko govorit rok. Ma neće meni niko govorit rok i znači ide prozor, ma ne ide ovdje prozor. Ili, ma ostavit ćemo ga ljudi, pa kut puklo na puklo. Znači, ajmo dalje, evo ovdje ćemo da stavimo ovo. Znači, to je to, odlično. Je završio šta? Evo, skoro sam završio cijelu kuću. Ozbiljno. Ozbiljno ti kažem. Obrate moj, što to, zašto to, zbog čega to, čekaj. Trudim se da ovo super ispadne. Čekaj, pa dobro ispast će ovo super. Šta ba gotovo? Ja mislim nije još, ali sad će biti još malo. Jaj, kuće i kon mene, moje brate. Dobro, mislim nije loša kuća. Fence ide ovaj. Okej. Samo da znaš, dobro je, nisam izašao. Sekunda mi je falla, brate moj. Što nisi izašao? Ma sekunda mi je falla da izađem ovamo, znači iz ovog. Jel smijem ići do linije ovog fensa? Do istog bloka, mislim. Ma smiješ ići, ali ne smiješ ga preći samo. Aha, tu, dobro. Ovo ne valja, ljudi. Ovo ne valja ništa, svi ne skirajte. Sad ćemo biti uz kontakt nešto. Sad treba već da sređujem ovo. Okolo, okej, šta ovdje da radim? Treba mi leaves, šta je brate moj? Nije da ti požurem, ali ja sam gotov. Molim, pa dok ste gotov, ja imam još prema, šta mene briga. A imaš ti gotov, ali sa ovako se spoljašnjuš i tu. Znači ti već na interijer se bacaš. Sad već na interijer. Svaka tebi čast, svaka tebi čast, odlično ljudi moji, znači sad idemo trapdoor neki, ovo je ljudi klasikica, znači što se tiče ukrašavanja. Kako se zove Krško, treba mi, brate moj, onaj blok nije trava. Drt. Ma ono, grožđe ono. Grožđe, grape. Jel grape? Ne znam na što misliš. Nije, ali ajte, jel ne može se ovu postaviti. Joj, brast, ne mogu sad da sjetim, ne može. Ljudi, veliki je pritisak ovdje, vjerujte mi. Vines. Nije vines.
Čekaj, tu je to negdje. Ja garantujem, sam mislim prošao sam ono što tražim, ali ne vezi. Uzit ćemo ovo. Koliko ti vremena gubiš na glupost, ja ću ti reći. Gubim previše, brate, moje vremena. Najiskrenije, ali bože moj. Ovdje moram to da nađim, Krsko. Džaba jače od mene, brate. Nađi, nemoj te braniti. Evo ga, bolan, johoj. Joj, brate moje, šta sam ja tražio ovoliko dugo, pa ti ne bi... Šta si na kraju tražio? Ma ništa mi ne govori, znači ovo je katastrofično, idimo sad, brate moj, treba mi lopata. Dobro. Nemoj se pita zašto će mi lopata, znači treba mi. Ajde, ovako ćemo malo da napravimo kao taj neki fazon. Odlično, joj, buraz, jesi virio slučajno? Nisam, ali sad ću. Oj, Krsko, što si ti kuću napravio, brate moj. Uhuhu, i tvoje kuće. Vidi, bitno je da se funkcionalnost napravi. Znači, da se može preživjeti. A mora je da bude funkcionalna. Da. Znači, definitivno. Ovdje ćemo, ljudi, malo ovaj rad, čisto reda radi. Na, druže, ja ću neku tajnu bazu napraviti od biti kuće. Pa, realno, koliko vremena si ispred mene, znači, dok si to već završio, možeš ladno. Odlično, idemo sad. Nevolja, ovo svinsku meni, vraćaj ovu nazad, bože moj, šta je tu, malo sam je izašao, samo malo, brate moj. Dobro, ajde ovako, malo čisto reda radi da se to posadi, ide tu ovo, ide bone meal, vidi što se spoljašnosti tiče, ja ću reći da sam kobegi završio nešto. Dobro, evo ja sam krenuo na unutrašnjost. Ja tek sad idem na unutrašnjost, brate moj. Znači, ovdje ljudi, rušimo ovo. Čisto ću da postavim krevet, čest, i to je to od prilike. Nije to, Krsko, nisam uradio drugi sprat. Halo? Pa ti imaš spratove neki. Pa ja, brate moj, nasprat kuća, ovdje ćemo postaviti, evo, i jao, ne može ovaj blok. Može, evo ovaj blok, to je to. Okej. Jes pot ti završio? Ma kako nisam, brate, ja završam. Krevet, ide ovaj. Ide crafting table, odlično. I ide jedan chest, znači tu sa ove strane. Ovamo da napravimo ljudima, ili može se ovdje popeti? Ja mislim da može. Treba mi, kako se zove, Krsko, merdevne? Merdevne pomoci. Leather. Našao je ova, našao ti dok kažeš, treba ti godina da vidim da li se mogu popeti. Hvala, nema na čemu. Dobro, nije baš ovo onako kako sam ja zamislio da će biti, ali ne vezi. Tu nek stoji kao iz fazuna taj drugi sprat, treba mi trapdoor, odlično, znači postavimo trapdoor, laganica, šta mi još treba? Treba mi još nekih stvari, uzet ćemo evo i ovo čudo, može postavit ćemo to tu. Krsko, koliko vremena imamo? Imamo još minut, brate moj. Tačno minuta. Ljudi moji, gotovo je ovo, nažalost, ja što sam uradio sam. I jao, čekaj. Jao, Krsko, ovo ni našta ne liči. Jao, ma dobro je ovo. Ma dobro je ovo, super. Ma super je ovo, treba mi... 42 sekunde, brate moj, da znaš. Koliko? 42 sekunde. Ozbiljno. Ozbiljno. Pa, brate moj, ja ne znam šta bi te rekao, ali eto, ja ću da kažem da je ovo od prilike završeno. Torč, ide, torč, samo sekund ljudi, znam da sam u haosu, znam da me ništa ne kontate, ali nema veze šta je tu, je tako je, kako je, znači moramo tako, treba mi ovdje čest, čisto da stavim eto kao gore, još jedan čest, eto ja imam čak i čestrum, Krsko, vidi ovo, bravo što ne, čest, jel ti imaš čestrum? Kako, nemam. Imaš i ti čestrum, joj, mi čestruma, brate moj. Da vidimo, hop, eto ga, to je to ljudi, znam da se mora malo ono teže, razumiješ, da uđe, ali nema veze. U suštini, to je to što tiče moje kuće. Gotovo, Šone. Gotovo, jel? Isteku timer. Isteku, ništa. Da. Ajde, ko će čiju prvu kuću da vidi, ti moju ili ja tvoju? Ajde, prvo tvoju, pošto gledalci gledali sve vreme kod tebe. Ajde, jesti i to, dobro si, znači, obrat, pažnju. Šone. Šta je, brad? Aha, pa ne, piše od nas znaku, pa sam pročio. Aha, pa dobro, ja. Eto, ovo je moja ta kao started kuća. Dobro, čekaj da vidimo. Uuu, lepo. Pa ne znam šta, ukrasio sam, vidi. Vidi baštiću što napravio. Pa i ja sam rekao da mora biti funkcionalna. Gdje je za blok? Pa ne, ovdje je taman, Krsko. Ne, u linije, pitao sam te. Ova trava nije moja, halo.
Znači, to je od komši, evo ovdje. Od ko komšte, nema komšte nigdje, ne mogu sada te nabijem nogom. Ne, ovo je od prirodi, majke dobro, prirodi, ja. Dobro, a sviđa mi se eksterijer, aj sad na unutra. Iskreno, malo enterijera, nekako, nas. Pa eto, dobro, vidi, mala je kuća, nemaš ti tu što očekivaš, no, doći. Vidi gor, nemoj se tu, nemoj, aj gor se popni, tu je mali problem, ali dobro je tu ispalo, samo šiftaj. Moraš se saget. Moraš se saget, brate moj. Ajde, cijelaz dole, majmune, šta imaš tu gledat 3 dana? Eto ga, to je vidiš, ima i prozor čak gore, gledaj ono. A, to je za svetlo da ne bude tamo. Jo, ljudi, dobra kuća, mislim, od koga je dobra i za koga je još bolja, ajmo dalje, Krško, hoćemo sad na tvoju kuću. Čekaj da ocenim ovu kuću od 1 do 10. Aha, ajde, ocijeni. Pa ja ću tvoju, ti ćeš moju. Može, može, ljudi, može. Ja ocenjujem s obzirom da za 10 minuta 9,5 ocena. Baš mi se sviđa kuća, baš je dobra. 9,5? Pa dobro znam, Marko, da nije možda previsoka ocjena. Nije, meni se sviđa, dobro je. Aj, dobro, ajmo sad do tebe, ovamo. Ajmo do mene. Brate moj. Toni Bo, Hrsko, kad ti napravi volku kuću, kad si ti naučio ovako dobro grad? A, druže, šta je ovo ovdje, Hrsko, čija je ovo trava? Ma nisam to ja, to je bilo tu kad sam došao. A to je isto od komši, jel? Slušaj, divlji plac je bio, pa razumeš. Aha, to, dobro, dobro, razumijem. Ajde da vidimo šta si uvednas, uvednas tamo da ja ne ulazim u tu kuću. Znači, kao što vidiš, ovo ti je por... Nisi prvo obišao sve. Znači, ovo ti je porč, imaš tu ove trepdorove, to je za ukras. Ovo ti je zadnji ulaz u kuću. Dobro, dobro, brate moj, ovo se odlično skonto. I u suštini, tu ti je to. E, sada, ovdje dobro, znači, dobro, vidiš tamo možda... Joj, kako je dobro uradio. Toko leta, ovdje ja bi ovdje sign pukao. Znači, pa ovaj sign bi kao stavio. Sa ove strane. Razumiješ, čisto iz fazona. A dobro, nije stigo, čuj, nije stigo. Uuu, dobrodošli kod Krska, čao. Pa stani, jel čao, čao da uđemo ili čao da odemo? Kad dolaziš da uđeš, kad dolaziš da odeš. Pošteno, pošteno. Šta je ovo ovdje bakar? Ovdje ti je znači daska za sečenje tokom leta, kad je toplo naražiš malo kulena i jedeš. A gdje je roštilj i to? Ma to doneseš sad. Vi trebao sam da ispod stavi dole, razumiješ, kao nešto. Neki fazu. Ajde da vidimo unutra šta se napravi. Na letu, unutra imamo ovako. Vidi unutra što ti vidi svega, gledaj ovdje item frame-ovi, slike te kredo. Imamo slike, imamo item frame, krevet, imamo ove noćne stočiće i imamo ovčeg, crafting table, kuhinjica mala i sve što ti treba. Iskreno, brate, vidi nešto, 9,5. 9,5 od 10. Hvala, brate, hvala. Znači, faktički isti smo ocjene dali jedan drugom, tako da svaka čast, a vi ljudi moji odlučite kome idu na kraju ovi dijamanti. Da li meni ili Krsku? Ništa ljudi moji, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste brzo ostavite like, posjetite Krsku kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye.